Dobar dan. Moje ime je Džemita, a za danas ću vam pročitati jednu priču od Karela Čapeka koja se zove Zbirka maraka. Meni jako draga. Nadam se da će se i vama svidjeti. Pa da počnemo. Kad sam imao 10 godina, počeo sam da sakupljam marke. Imao sam druga, Lojzika Čepeljku, pa sam se s njim predao toj filatelističkoj strasti. Lojzik je bio sin siromašnog berglaša, čupavi pjegav dječak, a ja sam ga volio kao što samo djeca mogu voljeti svoje drugove. Mom ocu ta zabava nije bila po volji. Mislio je da ću zbog toga slabo učiti. Morao sam dakle da skrivam svoju zbirku markica na tavan. E, tamo je bio stari sanduk za brašno. U njega smo se uvlačili kao miševi i pokazivali jedan drugome marke koje smo dobijali. E, gledaj, ovo je Holandija, a ovo je Egipat. Ja, ova je Švedska. Kako su odlične. A što smo se s ovim blagom morali tako sakrivati, i u tome je bilo neke draže. Kako sam marke dobavljao? E, to je bila opet posebna pustolovina. Obilazio sam poznate porodice i moljakao da mi dozvoli da odlijepi markice s njihovih starih pisama. To su dakle bile najljepše godine mog života. Ovo prijateljstvo s Lojzikom i sakupljanje markica. A onda sam dobio šarlah, pa nisu puštali Lojzika k meni. Iako je on stajao u hodniku naše kuće i zviždao kako bih ga čuo. Jednom nisu dobro pazili na mene, pa sam utekao iz kreveta. Odjurio sam na tavan da vidim svoje markice. Toliko sam bio slab, da sam jedva podigao poklopac našeg sanduka. A sanduk je bio prazan. Kutije s markicama nije bilo. Stajao sam nad sandukom kao skamenjen i nisam mogao ni plakati, kako mi se grlo steglo. Bilo je strašno što su moje marke, moja najveća radost, nestale. Ali još je strašnije bilo što ih je sigurno ukrao Lojzik, moj jedini prijatelj. To je bilo moje prvo i najveće razočarenje u čovjeka. Kad sam se oporavio od bolesti, oporavio sam se i od bola zbog izgubljene zbirke. Samo me još ubolo u srce kad sam vidio da Lojzik ima nove drugove. Kad mi je prišao, rekao sam ozbiljno: odlazi, s tobom ne razgovaram. Lojzik je pocrvenio, a nekoliko trenutaka je ozbiljno šutio. Onda je rekao: dobro. Prošle su godine. Jednog dana prevrtao sam na tavanu u starom ormaru svakojake porodične uspomene. Stare školske sveske, fotografije, pisma. Na dnu jedne ladice nalazila se zapečaćena kutija. Kad sam otvorio, našao sam u njoj onu zbirku maraka koju sam sakupljao prije mnogo godina. Potekle su mi suze na oči. Kutiju sam odnio u svoju sobu kao pravu blagu. Shvatio sam odmah. Kad sam ono bio bolestan, neko je našao moju zbirku, a otac ju je zaplijenio da ne bih zbog nje zanemario učenje. A onda mi je palo na um: Lojzik nije ukrao marke. Kakvu sam mu uvredu nanio? A onda mi se pred očima pojavio onaj pjegavi i čupavi deran. Ko zna šta se s njim desilo i da li je još živ. Bilo mi je tako mučno i stid kad sam sve to obnavljao u sjećanju. Zbog neosnovane sumnje izgubio sam jedinog druga. Izgubio sam djetinjstvo. Zato kroz čitav život nisam mogao pogledati ni jednu marku. Ljubi vas sve.